Evo, dobrodošli nazad. Danas idemo u Bački Jarak, ali ja ne pecam, pecaju Ervin i Albert, pošto je neko feeder takmičenje, oni se takmiče. Ja idem samo da ih obiđem, malo da snimim šta se dešava i to je to u suštini. Nisam još nikad gledao feeder takmičenje, tako da me sad baš zanima ovo, pogotovo što je Ervin ovo prvo feeder takmičenje. Albert je već pecao na feeder kao takmičar. Pošto ovde u Bačkom Jarku često organizuje ta feeder takmičenja i Albert isto organizovao feeder takmičenje, ja mislim, a ovo je prvi put da Ervin peca i prvi put da njih dvojica pecaju zajedno, pa me baš zanima. Dao sam Ervinu kameru da snimi izvlačenje i tako to, pa ćemo to videti da li je snimio nešto. To je to u suštini, vidimo se na jezeru. Ja se vraćam vožnji, pa tamo smo za nekih 15 minuta. Napreduje super ovo njihovo takmičenje, trenutno su, ja mislim, peti u sektoru. Sad su izvadili dve ribe, tu oko 7-8 kila. Ja mislim da ih to pomera bar jedno mesto gore. Uvatili su jednu ribu na skozinu pop-up novi, koji je trenutno u fazi testiranja. Drugu ribu isto na drugi jedan pop-up koji je isto u fazi testiranja. U pitanju su pop-upi koji su tvrdi, koji su balansirani tako da samo dlaka da se izdigne, da udica ostane na dnu i u isto vreme ispuštaju boju i atraktore i na stranu, znači dole na podu i prema gore isto. Ja mislim da će ti pop-upi novi biti pun pogodak. Ja ih koristim od prošle jeseni i za feeder. Mogu vam reći da odlično radi. Thank you.
sad se završilo merenje, sad čekamo listu pa ćemo vidjeti koji smo trenutno. Trenutno su 8. na listi, ali što je loše pošto su pali 3 mjesta, ali svi su tu blizu, znači svi su tu u 10 kila, možda 7. mjesto im beži za 3 kile, 6. mjesto im beži za 5 i tako, znači bukvalno im fali 2-3 ribe i stići će ih. Ali ima ovdje velikih riba i dolazi noć, tako da je moguće da će večeras duhvate nešto malo više većih riba što im fale. Pošto sve ribe što su imali su bile sitne. Nisu imali ništa veliko. Najveća riba im je, ja mislim, oko 8 kila. Do duše pozicija pored njih je drugi sektor, ali su oni imali velike ribe. 12 kila, 15 kila, 17 kila. Njima fali bar jedna ili dve tako velike ribe i završit će dobro. Ja ih sad napuštam, ja idem kući, a oni, evo, Albert sad hrani, oni ostavi večeras, tako da obaveštavat će me kako šta. Naravno, Ervin nije snimio ništa jutro, zato što je zaspao. Zaspao i kasnije na izlačenje. Ja sad odjavljam, pa ćemo se vidjeti nekom drugom prilikom. Ja vam se zahvaljujem što ste gledali. A šta će biti do kraja takmičenja, verovatno će mi javiti telefonom pošto završava se takmičenje u 6 ujutru. To je to, vidimo se, ćao.